ima obojici da nam nabije kompromis u bulju, eto, to će da nam uradi. U stvari ne, uzideće nas u ovaj šank, ko skadar na bojeni, jebi ga, tako da će nam ručice viriti, pa kad neko priđe da naruči piće, mi ćemo da ga šašomoljimo po mudima. Tebi joj kažem, za ove jakne i ove lažnjake parfeme. A jeba te čoveče, što bar nisi to Gucci napisao, kako se piše? Ma to ovi Bugari, majke ga, nepismene. Šta vi, slavite keveti ili kevevam, ne znam kako je gramatički pravilo. Pa ne možeš da veruješ, pre neki dan sam morao da im vratim 100 DVD playera, napisali to biša na njima. E, to biša me 100 koštima. Ma Bugari su čudo, bre. I? Ništa, brate, ništa. Kako ništa? Ali ni da me dira. Rođendan našem bratu. Jel? A zar to nije sestra? Ajde bre, dodaj malo horsa, dobit ću šećernu bolest. Šećernu bolest? Uva, si duhovit. Nemojte tako, izgled zna da prevari. To smo samo moj mlađi burazer, koji izgleda stariji od mene i ja, moja malenkost. Opet su izvršene ove fizičke pripreme. Jes, jes, vežbali smo. A taktičke? A evo, ovde sve. Duhovne? Kak je duhovne? Šta kak je duhovne, bre? Oče da imam kompletni igrače ovde. Razumeš? Ko kežman. Živela Baranda i živio futbal. Ima oca i sina i svetoga duha Amin. Živeli. Amin! A što on tako upadljivo će o tim? Da on glubo nema? Vidim da nije slijep, pošto ima glup pogled. Jok ide u specijalnu školu, tu u tampon zoni, između Borče 2 i Borče 3, kod tetke prijuva. Daj čoveče, nabavi više neku stolicu, ceo život sedim novim gajdom. Aki, stvarno, treba nabavimo neke poštene stolice, dobit će nam ovi poslovni partneri hemoroide. E, kažete šta imate unutra? Evo, vracat će. Malo da vežba razgovor sa službenim licem. Ovo je kuća pokojnog ovog Švabića, tako? A? Vidi, ima jedin čovjek, neki doktor, treba mu mesto, hoće da napravi nov čovjek, da klonira. I gde je ta šatro kuća, Švabina, u Pičkincima, niže Buljosavac? Nemamo. Imamo parfeme. Parfeme? Za tetku. Tetku? Imamo više tetaka. Mislim, imamo više parfema. Ništa. Ali pazi, ništa. Kako ništa? Ono, baš ništa, ono, ništa, ništa ti nije ni taklo. A da nije, možda, ovaj, da nije... E, ajde, čuti, molim ti, idi tamo i sipa još, ajde. Šta da radi? Šta da radi? Da klonira kloning. Jesi čuvao, bre, kloning? Mnogo je dobro. Trsi ga cijeli svijet. Ima pare i da te zatruka. Dečko ima neka šizofrena cepanja, pa... Ovaj jedan u njemu govori jedno, ovaj drugi drugo. I sad kome ja da verujem? A ne, to je sve on, nego se izgleda zbunio pred organima reda. Šta sad kao? Opet ništa, a? Ništa. Kao limunadu da sam popio, Kevin. O, ma gde je, bre? O, limunada bi me bar malo, o, kapiraš, limun baš može da... E, pika, cajde, nema da se sereš više. Eto, da nije bilo vas, mi ne bi ni primetili tu deformaciju kod mališana. Hvala vam i čitaju naše familije koja nosi prezime i rodi sa vašim ministrom policije, uzgleda kaže. Ovdje jedino ima Einstein više škole od nas. On je završio Mitrovicu. On i Tom Cruise sa dupe i gašta. Namiramo mu mesto, situira se i laboratorijeta, instalira je i napravi čovjeka. Klonira ga. U Barandi. Pa zašto ne?